stvara se malo mnjavio, smara, ali da, mislim, može otac da mi bude, ali... A to se dešava danas, tako ti je to. Ima svakakih ljudi. Halo. Evo, izašla sam napolje, ne mogu da razgovaram pred tatom. Da, kući smo, ti dođi, samo uđi pre mene da on ne bi nešto posumnjao. Važi, čao. Nakon 3 meseca očevo zdravstveno stanje se pogoršalo. Jedinu želju koju je imao bila je ta da sazna ko je otac njegovog unučeta. Jovane, moramo sad vidjeti u kafiću. Da, hitno je. Šta je plan? Ti ja ćemo svakako da završimo ovu vezu. Da ti ne bi dovodio brak u pitanje i prijateljstvo sa mojim ocem. A ja ću već nekako od njega sakriti čijelje. Biće dobro. Događaji koji ne mogu ostati zauvek.